Ako želimo da pričamo o ekspedicionim šatorima, trebalo bi da se nalazimo u ovakvim uslovima. Ali, da bi ih što bolje i detaljnije prikazali, mi smo izabrali malo mirniju sredinu. Priče o tehničkim karakteristikama ova dva šatora nećete često naći na internetu. A još ređe da North Face V25 i Mountain 25 zajedno, jedan pored drugog. Outdoor Tested vam ekskluzivno prikazuje ova dva šatora kako bi mogli i vizualno da uporedite njihov izgled. Svi koji su proveli olujnu zimsku noć stisnuti u šatoru znaju šta znači ovo pitanje. Hoće li ovo da izdrži? Na niskim temperaturama i lošem vremenu cenimo što smo suvi i ušuškani, ali nam najviše znači mir u glavi i sigurnost da oprema će izdržati ekstremne uslove. Sa ova dva North Face šatora možete biti potpuno mirni, jer su testirani u najzahtevnijim ekspedicionim uslovima. Model Mountain 25 je predviđen za dve osobe. Ukupna težina mu je 4,45 kg, a površina poda 2,72 m2. Dimenzije spakovanog šatora su 18x61 cm. Sada ćemo nabrojati neke tehničke karakteristike. Spoljašnji sloj šatora je napravljen od 40D ripstop najlona debljine 68 g po metru kvadratnom sa PU silikonskim premazom, vodootpornosti od 1500 mm i varenim šavovima. Unutrašnja jedinica je napravljena od 40D ripstop najlona debljine 42 g po metru kvadratnom, a pod je napravljen od tafet najlona težine 67 g po metru kvadratnom, PU coatingom i vodootpornošću od 5000 mm. Model V25 je predviđen za 3 osobe. Ukupna težina mu je 4,68 kg, a površina poda 4,5 m2. Materijali korišteni za izradu ovog modela su isti kao kod modela Mountain 25, a veličina spakovanog šatora je 23x61 cm. Oba ova šatora su predviđena za zimske bazne kampove. Izuzetno čvrsta konstrukcija šipki im omogućava da podnesu jak vetar i sneg. Odlična ventilacija i velika predvorja su izuzetno praktična za odlaganje opreme. Reč bomb proof često se preterano koristi, ali za ove šatore zaista ima smisla. Dupli zidovi, čvrsta konstrukcija i kvalitetni materijali čine ove šatore spremnim za skoro sve uslove. Uzimajući u obzir da je šator Mountain 25 predviđen za dve osobe, iznenađujući je prostor. Dve podloške maksimalne veličine staju bez ikakvih problema, a ostaje i prostora za opremu. Maksimalna visina je 104 cm i nudi dovoljno prostora da obe osobe komotno sede. Pravougaoni pod omogućava fleksibilnost u rasporedu spavanja. Šator ima dva ulaza, svaki sa svojim predvorjem, što omogućava strateški izbor postavljanja u odnosu na pravac vetra. Ovo omogućava i dodatnu bezbednost i praktičnost. Na jednom ulazu je glavno predvorje veličine 0,7 m2, dok je drugo manje 0,3 m2 i idealno je za cipele, rančeve i sitnu opremu. Unutra se nalazi 8 velikih mrežastih džepova i više alki za lampe i vlažnu odeću, što daje puno rešenja za kačenje opreme i održavanje prostora organizovano. Mountain 25 ima 4 DAC Federlite NSL aluminijumske šipke koje se ukrštaju u čak 7 tačaka. Ovakva konstrukcija daje šatoru izuzetnu stabilnost. Sistem za zatezanje sa reflektujućom Kevlar ružarijom dodatno povećava sigurnost tokom oluja. Spoljašnji sloj šatora ima 17 tački kačenja koje ga pričvršćuju za šipke i precizno zatežu, tako da ovakav način povezivanja sprečava preterano lelujanje na vetru. Ujedno, pod teškim snegom, spoljašnja jedinica ne naleže direktno na unutrašnju. Da bi bili sigurni da PU plastika, od kojih je prozor na šatoru napravljen, neće pucati, testirana je na temperaturama do minus 50 stepeni Celzijusa. Čak i uz grubu upotrebu na ekspedicijama, vučenje po stenama, brzo pakovanje, šator pokazuje minimalne tragove habanja. Šator nije jednostavno postaviti, ali kako bi u ekstremnim uslovima olakšali postavku, proizvođač je maksimalno olakšao obeležavanjem delova. Ima 5 obojenih šipki koji idu u rukave i klipse. Spoljašnja jedinica se pričvršćuje u iste tačke radi jednostavnije postavke. Ukupno ima 16 reflektujućih Kevlar ružadi sa zatezačima.
Uz šator se dobija i 16 dac klinova i 4 snežna klina. Sistem užarije sa malim aluminijumskim prstenovima omogućava da se kačenje iz 3 tačke ravnomerno zategne. Vrlo praktično na kamenitom terenu. Pakovanje je brzo i lako. Jedna osoba može uz malo vežbe sama upakovati šator za par minuta. Naravno, ako ne duva snažan vetar. U tom slučaju treba malo više ruku. Kao što sam rekao, šator je predviđen za 2 odrasle osobe. U nekim reviewevima ćete vidjeti da ga preporučuju i za 3. Ali u zimskim uslovima i sa svom potrebnom opremom ovo nije baš praktično. Pogotovo ako ste prinuđeni da puno vremena provodite u samom šatoru. Po mom mišljenju, bilo bi previše tesno za 2 odraslih ljudi i psa. Osim ako nemate haskije koji će se prilagoditi ovakvim uslovima. Ukratko, The North Face Mountain 25 nije najlakši šator, ali nudi sjajan balans između zaštite, trajnosti i udobnosti. Ako vam treba ekspedicioni šator koji treba da izdrži najgore vremenske uslove, a pritom pruža udoban prostor za 2, ovo je jedan od najboljih izbora. Drugi model šatora koji ovde vidite, North Face V25 za 3 osobe, je vrhunski ekspedicioni zimski šator. Jedan je od najizdržljivijih modela na tržištu. Namenjen je situacijama gde su važni otpornost na oluje, svestranost i komforan prostor za život tokom dugih ekspedicija. Dobra konstrukcija šatora, jake šipke, precizno zatezanje i kvalitetna užad čine ga jednim od najbolje konstruisanih ekspedicionih šatora. Pri korišćenju šatora u zimskim uslovima, jedan od najvećih problema je kondenzacija. Konstrukcija šatora sa duplim zidovima pomaže da se ovaj problem smanji, a više ventilacionih otvora koji na ovom šatoru postoje i mrežica na vratima omogućavaju lakši protok vazduha. Unutrašnja jedinica je napravljena od najlona koji nije tretiran coatingom, pa diše bolje od većine materijala koji se koriste za izradu unutrašnjih jedinica. Kod ovog šatora, spoljašnja jedinica je konstrukcijom dovoljno odvojena od unutrašnje da vazduh koji se nalazi između stvara izolacioni sloj koji smanjuje kondenzaciju. Snow skirt, koji je samo na predvorju, sprečava ulazak snega. Sa 4,68 kg, North Face V25 je prilično težak, ali je ova težina prihvatljiva za ekspedicione šatore. Sa površinom poda od 4,5 metra kvadratnih, ovo je jedan od najprostranijih ekspedicionih šatora za 3 osobe. Ova površina omogućava komotni boravak 3 osobe čak i u dužem vremenskom periodu tokom zimskih oluja. Visina od 123 cm, što je nešto više nego visina kod modela Mountain 25, daje dovoljno prostora da 3 osobe komotno sede u šatoru. I ovaj model ima 2 ulaza sa jednim većim predvorjem, površine od 1 metra kvadratnim i jednim manjim od 0,5 metra kvadratnim. Kada vremenski uslovi dozvoljavaju, u predvorima ovakvih šatora se vrlo često topi sneg ili priprema hrana. Kada imate predvorje od 1 metra kvadratnog, ovakvi, često iscrpljujući poslovi se mogu komotnije obaviti. Na unutrašnjem zidu šatora se nalazi 8 džepova od mrežice koji omogućavaju lakši raspored opreme i više gurtni za kačenje opreme. Pod je konstruisan kao kadica što daje dodatnu čvrstinu i zaštitu, a vareni šavovi omogućavaju dodatnu vodootpornost. Bitna napomena, za kamene i šljunkovite terene, gde se ovi šatori i najčešće koriste, dodatna podloga, footprint, je apsolutno neophodna. Užarija za zatezanje je reflektivna što omogućava bezbednost pri kretanju noću oko šatora, pogotovo u uslovima smanjene vidljivosti. Više ventilacionih otvora sa više opcija za otvaranje i zatvaranje dodatno povećavaju komfor boravka u ovom šatoru. U pakovanju dolazi sa 4 snežna klina za lakše postavljanje u uslovima dubokog snega. Konstrukcija, koja se sastoji od rukava za šipke i klipsi, omogućavaju najsigurniju i najlakšu postavku. Sva kritična mesta koje su pod dodatnom tenzijom su dodatno ojačana. Kada ekstremni uslovi to zahtevaju, ovakva konstrukcija daje mogućnost da se šator podigne bez podizanja unutrašnje jedinice. Ako se odlučite za boravak na ekspediciji i kupite ovaj šator, morate biti svesni da ćete ovaj šator najčešće koristiti na mestima sa puno vetra i snega. Zato je jako bitno da koristite svu užariju pri postavljanju šatora. Kod korišćenja trosezonskih šatora mi najčešće ne zatežemo užariju.
Međutim, u zimskim uslovima, pogotovo na većim nadmorskim visinama, jako je bitno da je šator čvrsto postavljen sa prednjim ili zadnjim predvorjem okrenutim u pravcu vetra. Ljudi koji idu na ekspedicije vode računa o detaljima. Svaki deo opreme ima svoju svrhu i vrednost, a način postavljanja opreme je presudan u ekstremnim uslovima. Ako kampujete u snežnim planinama, za koje je ovaj šator i dizajniran, ponesite dodatne odgovarajuće klinove za sneg i koristite ih. Važno je razumeti zašto ovi šatori postoji. North Face ih naziva šatorima najvišeg ranga. Nemojte kupovati ovaj šator samo zato što volite North Face brand ili Summit narandžasto-žutu boju. Nemojte ih kupovati za kampovanje leti, po toplom ili vlažnom i sparnom vremenu. Oni za to nisu napravljeni. Ovo nisu samo četvorosezonski šatori, što u praksi znači prvenstveno pogodne za zimu, već i ekspedicioni šatori, napravljen da vas održi u životu u najtežim zimskim uslovima. Njihova cena nije niska, pogotovo za naše uslove, ali ako je to zaklon koji će vam omogućiti da preživite, nijedna cena nije dovoljno visoka.